Replika, profesor dr. Vladimir Pavićević. Dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, ovim zatvaramo krug replika. Gospodine Bečiću, poštovani ministre Selakoviću i poštovana gospodo iz ministarstva, tri su sada stvari koje moram ovde da kažem povodom nove replike gospodi Babiću i Jovičiću. I vama, gospodine Bečiću, vi meni ovde zamerate, što malo glasnije govorim, na primer. Moram da reagujem tu. Ovde ispred mene sedi profesor koji se bavi patologijom sluha. On meni kaže da ovaj moj nastup, način na koji govorim, je sasvim u redu i primeren. Molim vas da se javite doktoru Milisavljeviću za sve moguće probleme ako imate vezano za moj govor. Čovek, stručnja, kaže bravo. Druga stvar, sve što je rečeno ovde i što je rekao gospodin Babić i što je pomenuo gospodin Jovičić je, poštovani gospodine Bečiću, potvrda da je ovo loš predlog zakona. Gospodin Jovičić, na primer, kaže ovako, pa dobro, ako je napravljen neki propust, poštovani gospodine Bečić, pa dajte, bit će vremena da menjamo. Pa valjda je naša ideja ovde, kada se pojavi neki predlog zakona, da taj predlog bude najbolji u tom trenutku, a ne da usvajamo polovičan predlog sa znanjem da za dva meseca, kao što smo radili sa notarima, a opet nismo uradili dobro, moramo to da menjamo, poštovana gospodo. Pa nećemo valjda ovde da se dogovorimo da usvajamo loše predloge zakona. Ili, što je rekao gospodin Babić, ja sam to sada tako razumeo, neka me ispravi gospodin Babić ako nisam dobro razumeo. Gospodin Babić je rekao, pa šta čak i ako je obezbeđena poluzaštita za uzbunjivače i to je dobro. To znači da gospodin Babić, koliko ja razumem, prihvata da ovo jeste poluzaštita uzbunjivača, a valjda je naša ideja, poštovana gospodo, da uzbunjivači budu apsolutno ili potpuno zaštićeni, a ne da im ovde obezbeđimo poluzaštitu, poštovani gospodine Bečić. Ja nikada ne mogu da učestvujem u tome.